Ništa lepše na severu Bačke od Salaša, u kojima život žive familije, kao što je ova naša kojoj posvećujemo naredne minute, familiji Stipana Šarčevića. Smestio se njihov dom na pitomoj vojvođanskoj ravnici, koji su gradili generacijski i koji će i posle Stipana nastaviti da radi, jer tu su unuci. Jednom reči u život pun sreće i zadovoljstva – uprko svim svakodnevnim problemima koji vladaju ovim prostorima, koji vladaju celom Evropom i svetom. Ovo je život koji mi hoćemo da otkrijemo, da vidite, a sve ovo ne bi moglo da celu priču ne nosi poljoprivreda. Upravo o tome, u prvom ulazu naše priče sa Stipanom Šarčevićem. Ha, <gledan> vidi, znači jako puno kad sad vidiš ova njiva je 100 godina koja se 100 godina džubri. To je naša znedovina. Znači, mi smo, nalazimo se na Salašu, tri, stari žednih, 336. Gde 100 godina je, evo, malo će biti 100 godina ovde Šarčevima, kako smo tu, došli na ovo imanje. I ta zemlja, znači, nikad moj deda, kako ja sećam se, a pamtim 55, 60, evo, 62 godine sam pamtim dobro, nikad ovaj nije bilo bez stoke. Nikada bez stoke nije bilo. A ja, o, nažalost, svratio sam preključe kod veterinara u stanom žedniku, i kaže Stipane moj, imamo samo 20 krava u starom žedniku. Sam podatak da u starom žedniku ima 20 krava dovoljan je sam po sebi da u završnici naše priče Stipan se osvrne i nastanje u stočarstvu. o čemu da pričamo? Šta ćemo selo u čega ćemo selo pretvoriti stočarstva? U čega ćemo pretvoriti? Zbog čega? Zbog par zbog par ljudi, zbog par nekih interesa. Uništićemo selo, uništićemo mladež. Selo bez toke, selo bez... Ne može opstati, Ne može. Pa sad može da radi pet ljudi su u zemlji, u selu. Da li je to poenta? Ili da selo živi. Ili da selo živi i da, da, da se ljudi, što kaže, nema druženja. Ta, ta zemlja je sve posodjela čoveče. Sve. Nema tu. Samo gleda ko će kog, od koga da otme, da uzme, da da već u rentu, da ovo, da ono. Mislim, čudo je. Mislim, ovo je za mene nezamislivo. Ne, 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 ne ja koji sam, eto, uspeo da... Od svoje detinstva znam šta je stočarstvo i da je to stalno, stalno imam, ja kažem, džabe bi sva ova lepota gde da živimo, na salašu, bez toke, bez toga, mislim, baš je glupo, mislim, totalno glupo. Ali ja u salašištvu, ja sad čujem od veterinara, i salašište, jako malo ima već na našem terenu i oni su ostali bez krava. <laughs> oni su nam kad na salašu nemaš kravu, onda u čemu pričati. Tipan Šarčević je, za razliku od drugih pristalica korišćenja stajnjaka u prihrani zemlje, on to čini na svojim njivama, ali i na drugim koje obrađuje. O tome kaže. Pa jeste, vidim i pretežno osoka, pretežno osoka, ali ima nešto i črstog stajnjaka, ali osoka je baš, baš žestoka, tu ima preko sto krmača i, sve i radi i se, tovi se sve, sve se tovilo. Da, da, prolazimo, baš možda neke njive koje, čak i ja, mi smo jedni od redki što možeš doći da vidiš čitave zime je na 60 hektara vučeno na državnu zemlju. Na državnu zemlju čitave zime, to nam je ostalo ne to će biti kukuruz i tamo je vučeno stalno osaka čitave zime, non stop velika cisterna i to je topila. Tako da mi smo jedni od rekti koji torimo državnu zemlju. A kada ste u društvu Stipana Šarčevića ne možete, a da se ne osvrnete na one teme koje bi slobodno mogle da se smeste u rubriku verovali ili ne. Naime, nije tajna da je ovih dana hektar zemlje u arendi na licitaciji izlicitirana cena od 126.000 dinara. A na ovaj način Stipan se osvrće na ovo što ste čuli. To pare koje tolke daju. Te pare nisu ispoljopreme. Te pare su digot da se operu, da se bace nekako, da se da, da dođu da, da, da budu eto pare iz poljoprivrede ali ja mislim da mi, mi ne možemo mi imamo pa da kod naše kod, pa ne baš pa nek sad možda poseš šta ti džabe, meni, džabe meni ja sam prošle godine imao 15 metara repice prodao sam je po 90 dinara sad ću imati možda 3 tone repice a prodaću je po 40 dinara možda i manje I uk, pa na nas oni paze jako mi ne možemo da, o, da ne bi se ubogatili kada. Pa Ali ja ti kažem, vidi po Subotici, stan do stana, gradi se, ko to gradi, kad nazoveš sve je prodato. Kako je prodato? Evo ulaze nam sad zemlju, kupuju, nema, ne pitaju pošto. To ne kupuju seljaci. Ja, najmanje sad seljaci kupuju zemlju. Najmanje. Mi smo je to imali sreće prije neki 5-10 godina šta smo uspjeli, kupili smo. Sad nema šanse da dođe. Možda kupimo jutro, dva, pet. Ali da kupiš neku tablu, tu nema tu ti samo pojavi sa Palića gospodin, pojavi se sa, uh, iz Novog Sada, iz Beograda i kupuju. Nema sad i banke. Banke su nekad prodavali i će otići i da uzmeš, preuzmeš taj kredit i da ku... Ne, sad ima, to ide sad uh, elektronski. I zna se ko može da kupi tu zemlju. Kada? Ne može si pa, međ ob... bez obzira što je visoko kotiran u toj banci, odlično, i sve i 20 godina radim sa njima. Ne mogu ja da dođem da imam prioritet da kupim zemlju ne mogu. Znači sve se namešta nekim ljudima. Tako da ne vidim ništa dobro. Ništa dobro, meni je žao, ja sam 62 godina, mi je žao što imam sina od 38 i unuka od 18 godina i od 14 godina. Za njim je žao, za mene već je tu dje šta sam, tu sam i gotovo prošao sam, hvala Bogu, dosta je. Od svoje rani 12 godina sam na traktoru, ja sad ću ove godine puniti 50 godina traktorskog staža i još nisam u penziji, hvala Bogu. Plaćam doprinose za penziju, ne znam zašto plaćam to je smešno da je veća pomoć, veća socijalna pomoć nek što mi poljoprivrednici imamo, imaćemo penzije. Stipan Šarčević je i ovom prilikom pokazao svu svoju veličinu jer je bio iskren, direktan i sa te strane njemu još jednom zahvaljujemo što je bio u fokusu aktualne situacije u poljoprivredi.